Anđela Kostić Čupa iz Sidneja u Australiji. Iz Sidneja. Dve muzike Indira Radić. Kad se bude ženio, poslaću ti bele ruže, a kad vidiš od koga su, gledaj da te ne razluže. Dve muzike toga da, kako kome, jedna tebi na veselje, druga tužnom. Ova ima trilera, ali nema ništa više. Nešto mu se ne... Je li tu održana? A nema je na videu. Ne znam šta se desilo. A tu je! Dve muzike toga dana, sviraš ja kako kome, jedna tebi na veselje, druga tužnom srcu mome, druga tužnom srcu mome. Bila je ovo prva pesma Anđele Kostić Čupe iz Sidneja, dve muzike Indire Radić, sada druga pesma Ti muškarac, Viki Miljković. Mi ovde na vezi imamo majku Anđelinu u Australiji, u Sidneju. I sad, mislim, zato što je ekskluzivno, s obzirom da žena ne živi ovde, kod nje je 4 ujutru, pa je dajamo signal za Australiju. Zidovima žavi se, u treću sobu idi, tamo uzdiši za njo, ali ovde predano, glavu gore dragi. Ovo moje brodolom, ti muškarac, ti si veća žena nego ja, kada gubiš, gubi nas sve ja. Ne zbog nje, složi da si zbog mene nesrećan. Evo, dakle, ovoga trenutka imamo jedno da, gospođo. Dobila je da od Goce Lazarević, znate, potencijalno. Ti muškarac, ti si veća žena nego ja, kada gubiš, gubi nas sve ja. Ne zbog nje, složi da si zbog mene nesrećan. O, ti muškarac, ti si veća žena nego ja, kada gubiš, gubi nas sve ja. Ako ti se koja, koja su za omak, ne zbog nje, složi da si zbog mene nesrećan. Potencijalnih glasova za devojku koja nam je došla iz Sidneja, iz Australije, verovali ili ne. Hello, kangaroo! I zove se Anđela Kostić. Jel znači podatak da imaš 23 godine? Da, da. I da si specijalno... I zove te Čupa, jel? Tako je. Čupa, da. Čupa. I da si došla večera specijalno zbog emisije. Čupa. Marija, videla si je, dala si... Ne, 100%, jako gledam na to. Nema šanse. Rekao bi ti odmah. Bilo je zatvoreno. Nema šanse. Bilo je zatvoreno, simpatično, cool. Pazi, pregledat ću ako si... Zaista nisam, ne. Snimat ću pregledati ako si dala si doga. Pa nećemo mi tebe da lažemo. Poslaću ti advokata onog tvog da znaš prema tome. Good luck! Anđela, da li si ti zbog takmičenja došla iz Sidneja ovde? Da.
Bravo, Anđela. Aplauz. A ja sam i pitao na audiciji da li će dolaziti, ali već kad si došla iz Sidneja, idemo mi u backstage da vidimo ko je tu. Evo, dragi moji, ja imam ovog trenutka ekskluzivnu čast da na vezi telefonskoj mama iz Sidneja. Bravo! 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 Pozdrav! Evo, gospođo, pričam prvi put sa telefonom. Intervjuisao sam mnogo ljudi, samo da znate da je vaša ćerka dobila potencijalno moguće glasove od Viki Miljković, Đorđa Davida, Ane Bekute i Goce Lazarević, samo da znate. Ja, čujete? Hvala. Bravo, ovo je direktan prenos iz Sidneja. Jeste, direktan prenos iz Sidneja. Bravo, jeste. Dobro, u redu. Ajde da pitamo onda... Redom. Redom, ti muškarac? Vrlo si originalna. I htela sam da dam prvo podršku, a ovako kad te sad vidim... Totalno si drugačija. Samo imam jedno pitanje. Kod mene u timu se mnogo radi. Često radimo. Kako ćeš ti da dolaziš? Ti ne živiš ovde. To je meni vrlo bitna stvar. A ne mogu da te uzmem i da te onako pustim niz vodu, jer onda ja stojim iza onoga što ću s tobom prezentovati ovde. Biću ja tu. Sve dokle budemo radili, tu sam. A čekaj, izvini, molim te, šta radiš u Australiji? Pa od audicije sam počela da pevam. Pre toga se nikad nisam bavila pevanjem, ali posle audicije. A čime se baviš? Ne, imaš 23. Kesto, po restoranima sam radila. Po restoranima? Kao šta? Kuvar. Kao kuvar? Kuvar. Kuvar! Pa ti možeš da spremaš onaj paprikaš u prirodi, kotlić. Pa divno. Veganski. Pa ti ćeš imati prilike, ako izabereš Viki, da vidiš i Jelenu Karleušu koja će doći na taj kotlić. Da igra oko... Jesi rekla da ćeš da igraš? Oko vatre, uga džaga. Uga. Evo, cipelica. Viki, daj ili ne? George, daj ili ne? Ana, daj ili ne? Pa imam stvarno pitanje, hoćeš li biti u Srbiji, u Beogradu? Hoću, bit ću dok da. Dok god traje takmičenje. Dokle god. Ajde. Pa ne, dokle god bude u takmičenju. Pa to! Pa da. Bravo. Goca. Nema veze, ja da, da. Svi su potvrdili. Znači, Anđela, možeš da biraš. Ne, Čupo, biraj. Čupo. 1, 2, 3, Čupo, hvala. Viki. Viki. Hvala, puno sam. Hvala i tebi. Zaista je bilo drugačije i radujemo se što ćeš biti i Čupava, molim te, jedan veganski kotlić naručujem odmah unapred. Tako da, veganski, bez ubijenog ničega. Može? Da, naravno. Spremaj se za taj kotlić. Hoću. Aj Čupo, zdravo. Ćao. Hvala, zdravo. Da, izuzetno specifična devojka. Divno. Idemo dalje, lepo smo povezali ovih par kandidata, neka tako i ostane. U to ime aplauz i ajde ponovo da svi zajedno brojimo glasove našeg žirija. Možda prizovemo i neku sedmicu.